Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Potrošeni proizvodi i odmah krećem na priču. Prvi proizvod koji sam potrošila i koji ću sigurno 100% kupiti ponovo, samo full size pakovanje, jeste Becca i Opal highlighter. Ovo je highlighter koji mogu slobodno da svrstam u top 3 highlightera. Jako je lepa nijansa, bukvalno odgovara svakom tenu. Ja sam ovaj isključivo koristila na klijentima i pokazao se top. Mimoze mnogo, mnogo lepo miriše. Ovo je onaj tip laganih šampona za kosu, tako ako niste farbani, ako ne obraćate pažnju previše na negu i određeni tip šampona za određeni tip kose, ovo bi možda mogli da probate. Proizvod je veganski i sasvim korektan šampon. Ono što mi se ne dopada jeste ovaj dozer. Jako teško izlazi proizvod, bukvalno. Dobro, sad je u vodu unutra, dobro sam. Bukvalno sam se mučila sa pumpicom i dozerom, tako da je to nešto što mi se ne dopada. Love Beauty and Planet gel za tuširanje, ista priča, jako je nežan, jako je lep, divan miris, ali opet mi se ne dopada pumpica, mnogo teško izlazi i to je nešto što mi se recimo ne dopada kod ovog proizvoda. Ajde kada smo kod brenda Love Beauty and Planet. Takođe je tu i maskica, takođe od kokosa i cveta mimoze. Jako lepa maska. Mnogo lepo hidrira, onako lepo osveži lice i ovo je nešto što ću recimo kupiti sigurno ponovno. Prelazimo dalje. Balea gel za tuširanje, ovaj žuti sa medom i mlekom. Moram da priznam da nisam oduševljena. Ja kada su ti gelovi za tuširanje nešto i ne obraćam pažnju, zato što se nekako uvek vratim Davu. Dav je nešto što godinama koristim, ali kada zakačim sniženje ili kada pomirišem pa mi se dopadne, ja volim da isprobam. Posle ovog me je jako koža svrbela. Ne znam da li je do gela ili možda čak i do vode, ali meni nije odgovarao. Međutim, kada su ovakvi proizvodi, tu nešto ne možemo mnogo ni da pogrešimo, pre svega zato što nisu skupi i u svakom slučaju iskoristit će se. Herbal Essence, šampon sam bacila. U svakom slučaju, ovo je sa arganovim uljem i ovo je linija koja mi se jako dopala. I šamponi i balzami su jako kvalitetni i dobri i sigurno ću kupiti ponovo šampon. Sa arganovim uljem je nešto što mi se najviše dopalo, probala sam sve linije, ali ovo zaista moram da pohvalim. Proizvodi su im fantastični i jedna velika preporuka što za šampone, što za ostale proizvode. Sljedeće ovdje što imam jeste Glam Glow maskica Ova Roza. Iskoristila sam je do kraja, volila sam ovu maskicu, a da je nekako čudo radila na mom licu nije. Ovo su prilično skupe maske i ne mogu da kažem da baš toliko i vrede. Meni je više zabava i uživanje i to je ono što vredi kada recimo testiram, kupim ili probam neki proizvod, a što se tiče lica nisam nešto videla veliku razliku, lepo ona odradi peeling, sve je to trenutno. Koristila sam je baš redovno i mogu vam reći da nije ostavila baš neki jak utisak na mene. Razliku od ove maskice, koja je jako skupa i hvaljena i tražena, postoji maska koja je bukvalno sve, a to je Sephorina maska u stiku. Postoji i zelena, postoji i ova. Ostavit ću vam link ka postu gdje sam pisala o ovim maskicama. I ovo je nešto najbolje što sam ja ikada probala. Prvo, jako je praktično, zato što je u stiku. Bukvalno natrljate na lice dok popijete kafu. Držite na lice nekih 5 minuta, ja to uvijek držim duže. Lepo se opere, lako se skida. Lepo očisti lice, pročisti kožu, ovo je baš za pročišćavanje sa spirulinom i maskica koja uopšte nije skupa, koja baš dugo traje i kažem još jednom, praktičnost je apsolutno sve.
i mnogo je volim, sigurno ću je kupiti ponovo. Volala sam da je nanosim uveče pred spavanje, pa onda kasnije nanesem sve proizvode za negu, jasno se vidi razlika i posle 5 minuta. Koža je toliko i čista, i sveža, i pročišćena, i prosto dobije tu neku cirkulaciju, da je ovo jedna velika, velika preporuka i zaista uopšte nije skupo. Čak je jeftinija od svih koje sam ja ikada probala, ako se uzme u obzir pakovanje i koliko puta se može iskoristiti. Baš isplatljiv proizvod i mnogo, mnogo dobar proizvod. Pixi Retinol Tonic. Ja inače retinol jako volim, ali sa prvim suncem polako zaboravljam na njega i čekam tamo neke zimske dane. Retinol i sunce nikako ne idu zajedno i jednostavno ne želim da budem po tom presijom da sam nanala nešto sa retinolom pa sam izašla u dvorište i što vrlo često znam da radim da se sunčam uz prvu jutarnju kafu i u toku dana kada imam slobodnog vremena. Tako da retinol ostavljam za tamo neke hladnije dane kada nema puno sunca. Ovaj retinol tonik koji je by the way fantastičan u ovim letnjim danima zamenit će Pixi Glow Tonic. Da. Mario Badescu Super Kolagen Maska. Ovo je prvo što sam potrošila, imam i full size pakovanje. Ostavit ću vam link ka blog postu gde sam pisala o ovoj maskici. U prvi mah mi nije delovala sjajno, međutim ovo je maskica kada se češće koristi zaista ok. I prosto se vidi razlika pre i posle nje. I malo zatekne kožu i nahrani kožu i zaista jedan od boljih proizvoda koje sam probala. Neću vam pričati puno sada zato što sam već pisala, tako da vam ostavljam. Ako vas nešto više interesuje, vi idite na blog post i prosto pročitajte. Dermacol puder, ovo je puder koji bukvalno će vam prekriti sve. Prekriva i tetovaže i potrebna je mrvica, ali bukvalno kao zrno pirinča za cijelo lice. Jako je koncentrovan i jak i ovo je puder koji nije samo za lice. Ok, ako je neki scenski nastup u pitanju, ako je neko fotografisanje u pitanju, za to da. Međutim, da kupite ovaj puder i da samo njega nanesete, lice će vam biti užasno, zato što je jako cakey i skuplja se u svim mogućim i nemogućim delovima na licu. Još ako imate malo više nepravilnosti, zna da ih istakne. Ali da se ta mrvica doda možda u neki drugi puder pa da se pojača prekrivna moć, sasvim je ok. I naravno ako vam treba za neke velike nepravilnosti kao što su tetovaže ili neke jače fleke za neke specijalne događaje, onda možete da iskoristite ovaj proizvod. Ali sam za sebe, za svaki dan, za neke događaje uopšte nije pametno zato što je jako težak i cakey, ali kao dodatak ostalim proizvodima je fantastičan. Na kraju krajeva ovo jeste puder za profesionalnu upotrebu, a ne proizvod za svaki dan. Shiseido maskara koja je fantastična i koja je preskupa. Ja kada sam je kupila zaista sam bila oduševljena i dalje sam i četkica je divna, međutim 5.000 trenutno sada nemam, korona je, kriza je, tako da će Shiseido maskara obnavljanje čekati u nekim srećnijim danima, ali ako imate da izvojite novac ili ako volite skuplje maskare, ovo je jedna velika preporuka. Makeup Revolution korektor je korektor koji je sasvim korektan za nekoga ko ima mladu kožu. Ima baš onako finu prekrivnu moć, meni se dopada i aplikator koji je prilično veliki. I ovaj korektor koji može odraditi posao i umjesto baze na kapcima, ali meni ne odgovara i neće odgovarati svima koji imaju suvu kožu, koji imaju borice i koji imaju malo više godina. Inače, proizvod kao proizvod je sasvim ok i rekla bih da je ovo proizvod više za vas koji imate masniju kožu. Taraderm Under Eye Balm je proizvod kome ću se vratiti sigurno. Ovo je balzam za okoloočni deo koji je bukvalno lek. Ako imate bore, ako imate suvu, osetljivu kožu, ako imate kožu koja je u tom delu sklona perutanju,
ovo je definitivno proizvod za vas. Prvo, jako je koncentrovan. Ovo je mrvica proizvoda koja će vam nahraniti ceo taj deo oko očiju. Ja sam ga delila sa mužem, to jest muž je skoro duckao od mene, a onda smo koristili zajedno. I ovo je nešto što mi je bukvalno pomoglo u roku od 3 dana. Nisam verovala da je ovako dobar, ali ja i to delim sa vama. Ostavit ću vam link ka njihovoj stranici odakle ja poručujem, pa vi prosto raspitajte se, vidite. Koristila sam i kremu za lice, nju sam bacila i potrošila, a ovo sam sačuvala zato što zaista je fantastičan i dobar proizvod, kažem, bukvalno je kao lek. I ova bočica će vam trajati godinu dana. Šta imam dalje? Potrošila sam Deborinu olovku za obrve, koja je fantastična i već ću sutra ići da kupim novu. Jedna od boljih koje sam probala, jako podsjeća na Anastasiju Beveljac. I to je to. To je sve u ovoj kutiji. Sada ovo ide u đubre, a ja krećem sa skupljanjem nove ture potrošenih proizvoda. Volim ovakve videe i volim ovakav tip videa zato što vam na kraju krajeva kažem konačan utisak o proizvodu. Nadam se da ste uživali, puno vas ljubim i mi se vidimo za neki dan. Ćao!